pravimo ove jabuke štrudle. Prvo začelavimo 6 do 7 jabuka. Sečite kockice kao ove ovdje. Dodajemo soka od pola limuna. I sada dodajemo 133 grama šećera. More, all done. Umešajte šećer, limon i jabuka ovdje kao što Kiki radi. Dodajte puter u tigan i dodaj vaše jabuke i stavi poklopac 2 minuta da se pusti vodu ovako. Sada dodajemo ciment. Prvo dodajem 1 kašiku i zamešam. I vidiš kako ti se sviđa boju. Ipak sam je dodala još 1 kašiku jer volim ciment. Nek se kuva još 7 minuta sa poklopcom. Kada skineš, napravit ćemo sloj. Stavila sam 2 kašikice sloja u vodu hladnu i mešamo konstantno 1 minut. Bitno je da je dosta hladan, da je skoro još zamrznuto, ali da možeš ovako da ga kineš. Znači kada ga otvoriš da i ovako se kine. Ovo je skoro zaleđeno, samo što mogu da ga koristim. Kako pravite čaše, vrati u zamrzivač testo da ne bi se odhladilo. Punimo čašice sa našim jabukama. I sad ovako, stavimo otprilike 3 do 4 ove parčeta preko. I stavila da se peče. Lajkujte i zapiši u komentare ako hoćeš da ti pošaljem recept.